Hajde. Idemo. Evo, ovo je električni trtinet. Prazni baterija. I bre, zar se već ispraznila? Guraj malo brže, ozbiljno. Hajde, samo nemoj da me oboriš, je. Hajde, bre. Hoćeš u fontanu da te obori? Pa može. Snimi. Hajde, ću snimim. Pazi, ću udarimo naroda. Pazi, pa sad. Evo, tu smo. Stani be, ovaj skrenu lijevo be, kuku. Nema be šta be, a be šta radi, majke moje. Jeste, a? Isprašili plak. Familijo. Cigani. Cigani. Cigo. Stvarno si teški cigani, ba to... Jel može ketchup s majonez? Može ba to limonada. Ha? Limonada. Ko ti se bre nada? Pa ne postoji ni jedna. Ado, izvod. A ne, može. Ajde, Ado. Ne. Fontanica. Ovo je neki guljavci nama. Ovo ono. Familija. Gumu da počepaš i šta pasa? Pa da, pa ti si bre Terminator. Alternator. Zove Miloš.